pozivam prvo gospodina Vladimira Čičarevića iz Udruženja roditelji nestalih beba Srbije da nam se obrati. Poštovana gospodo iz Vlade, poštovani poslanici, ja ću biti vrlo kratak, ja sam u poslednjem momentu donao odluku da uopšte ne komentarišem zakon, ali ću par rečenica samo reći ono što je smisao i ono što predstavnici vlasti trebaju da znaju, a to je da ovaj zakon nema veze sa ukradenim bebama i da 5 godina udruženja šalju dopise da se radi o međunarodnoj trgovini decom. To svi trebate da znate. Ovaj zakon, gospodinu gostu se izvinjavam što ću ovo da uradim ovako, donesite zakon o ukradenim bebama. Donesite zakon koji će da reši trgovinu decom u Srbiji. Inače ćemo mi da pravimo političku stranku i da vas sklonimo sa vlasti, da mi vodimo računa i odlučujemo o sudbini naše dece. Treba da vas bude sramota sve ministre, pošto nisu došli ovde, da ih pogledamo u oči, pošto nas 5 godina lažu, sram da vas bude. Sve u ovom parlamentu čast izuzecima. Glasali ste, 7 ljudi je glasalo da se ne skine retroaktivnost ovog zakona. By the way, neću ni da ga komentarišem. Šta znači ovaj zakon? 5 godina šaljamo dopise da se donese lex specialis koji će imati istragu, krivičnu odgovornost i koji će imati, odnosno da se skine problem retroaktivnosti, da možemo da sudimo ljudima koji su krali našu decu. Krađa beba nije stala, ona se i dalje odvija. I to ceo parlament treba da zna. Sram da vas bude. Sram da vas bude. Deca vam se kradu iz porodilišta. Ugrožena vam je najosetljivija kategorija ljudi. Jer me razumete o čemu pričam? Vrlo dobro vi mene razumete o čemu ja pričam. 5 godina pokušamo do ministara da dođemo. Šta su oni neka uzvišena bića ovde? Pa ne može da se dođe do njih. Lončar piše pravobranilaštvu da Republika Srbija nije kriva za krađu dece. Pa gde se moja žena porodila? U Zanzibaru? U Ekvatorskoj Gvineji? Moja žena kad je ušla u Narodni front poštovala sve zakone Republike Srbije. Treba sramota da vas bude, pravite nas budalama ovde. Ovde niko nije idiot. Ili ćete donesti lex specialis, ili ćemo morati drugačije da razgovaramo sa vama. Lex specialis, ovo možete slobodno da bacite da ga povučete. Ovo što sam pocepao ovde, ovo je smijurija. Bolje bi ga napravili studenti prve godine prava. To da vam bude jasno, to je struka rekla. Možete vi ovde da... Vi ćete imati 2 nedelje od Udruženja roditelja nestalih beba Srbije da pozovete na sastanak sva ministarstva. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo pravde, Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave. I koje još ministarstvo sam zaboravio? Ministarstvo zdravlja. Da sednete sa roditeljima, da razgovarate o trgovini decom. Radi se o zločinu koji nije stao. I dan danas se kradu deca iz porodilišta, i dan danas centri za socijalni rad prave nove identitete, uzimaju novac za to i to neko odozgore ne dozvoljava da se reši. I to da vam svima bude jasno. Ovde sede ljudi čija su deca ukradena. Ja planiram da živim još 35 godina najmanje. Vi dolazite i odlazite, ja ostajem. Ja ću da se borim da se donese lex specialis koji neće imati problem retroaktivnosti i koji će imati istragu i krivičnu odgovornost. Šta znači, gospodine Backoviću, ovaj zakon? Piše obučene jedinice policije. Čega obučene? Gde ste ih obučavali? Vi prvi ne znate genezu krađe beba u Srbiji. 5 ministarstva je umešano. Imate problem sa ministarstvom unutrašnjih poslova da ljudi u uniformi traže 20.000 evra da žene kažu gde je dete. Imate problem sa zdravstvenom inspekcijom koja nama odgovara copy-paste varijanta. Kako vas bre nije sramota? Vi sve to znate. Ništa vama lično. Ništa gospodinu lično. Nikome ovde lično ništa. Nemojte da se pravite ludi, deca se kradu. Ovde je međunarodni lanac trgovine ljudima i tekako aktualan... Gospodine Čičarević, ja vas molim da malo budete kulturni u izlaganjima. Ja se izvinjavam. Da se obraćate predstavnicima ministarstva na jedan adekvatniji način. Moje veliko izvinjenje. Ja vas razumem da ste vi mlad, eksplozivan i emotivan čovek. Ja nisam emotivan. Ali vas molim da danas razgovaramo o predlogu zakona čije javno slušanje i organizuje. Ja se vama zahvaljujem, ja se izvinjavam, ja opet kažem nikome ništa ovde lično želim da kažem. Zakon koji ste doneli, ovo je prvi put, izvinjam se, ovo je prvi put da moja malenkost govori u Skupštini, ovde su pederi lezbijke govorili, ja nisam govorio kao otac ukradenog deteta, ovde se svima drugima dali pravo, nama najoštećenijima ovde. Tema broj 1 je u Srbiji krađa beba. Molim vas, poštujem sve manjine ovde, i homoseksualne i bilo koje druge, sve ih poštujem.
ali ćete da radite sa roditeljima. Imate da nas pozovete, da sednemo za sto i da razgovaramo o ukradenim bebama. Krađa beba nije stala i neću izaći odavde dok ne budem od svih nadležnih ministarstava dobio odobrenje i dok mi se ne bude reklo da mi danas ćete da mi obećate ministarstvo, ne znam, ministarstvo policije, ko je iz ministarstva policije ovde, ko je iz ministarstva zdravlja ovde, gde ste? Gde ste kukavice? Ma gde su kukavice? Ne smete u oči da pet godina šaljem dopis da me primi jedan ministar. Sram vas bre bilo bre. Zašto nećete da me primite? Jer se plašite? Sram vas bre bilo. Sram vas.